Dobar dan. Ovo je još jedan pozdrav i još jedna subota. Uživo iz studija televizije Zona Plus, život preko reda. A ja vam garantujem da ćete se u narednih sat vremena opustiti, zato što je moj zadatak danas da predstavim ono što će biti izvedeno sutra u našem gradu, ne po prvi put, reč je o komediji Party, a u tom kontekstu da predstavim i jedan od likova iz ove predstave. Glumac Dušan Matejić danas u emisiji Život preko reda. Dušane, dobar dan. Dobar i dan. Dobrodošao u emisiju Život preko reda. Hvala. Drago mi je što si danas sa našim gledaocima. Dugo smo te čekali, a povod jeste ova predstava, ali i sama činjenica da je Dušan Matejić sa svojih 27 godina, jel tako, postigao izvanredan uspeh u životu. Pričat će nam o tome tokom narednih sat vremena. Tako mlad, a već uspešan glumac sa izgrađenim stilom, asistent na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu i pesnik. Tako da je tu više nego dovoljno referenci za priču u narednih sat vremena. Imaćemo jednu nagradnu igru, tako da ostanite u našem društvu. Dušane, pred nama je sutra predstava Party. Samo ćemo na početku ove današnje priče govoriti o toj predstavi, zapravo zato što je to i povod za ovo gostovanje, ali ćemo svakako, kao što sam rekla, osvetliti tvoj život, tvoje izbore, sve ono što stvaraš i što imaš u planu da stvaraš tokom budućnosti. Šta je to što je, osim onog gromoglasnog smeha, još karakteriše ovu predstavu? Pa ovu predstavu karakteriše pre svega smeh. To je osnovna karakteristika. Karakteriše to što se mi, glumci, svaki put neizmjerno radujemo toj predstavi i što se igramo na sceni 100%. Tako da ni jedan trenutak u predstavi nije nama naporan, mučan i tako dalje, nego je sve jedna uživancija, sve jedna igra i prosto to je glavna karakteristika te predstave. I kad se mi igramo i kad je nama lepo na sceni, mislim, to je opšte poznato, onda i publici lepo na sceni, u gledalištu. Da, da. Tako da je prosto to jedna Party jednako pozitivno veče, pozitivne vibracije. Tako kažu i oni koji su gledali ovu predstavu. I ja bih sada voljela da u kratkim crtama nagovestimo o čemu se to tu radi, a da to ipak bude samo u onoj količini koja će biti dovoljno intrigantna, da, za publiku, a u ostalom i da prosto znamo o čemu se tu radi. Tvoj kolega Marinković je bio u ovoj emisiji, čini mi se i tim povodom, između ostalog, dosta davno, ali da se podsjetimo, da, da, o čemu se radi u Partiju. Pa pravo da vam kažem, ja nisam mnogo siguran o čemu se radi u predstavi. Šalim se, zato što to je vodvilj. Vodvilj i ta vrsta pozorišta je uvek, pogotovo može da se smesti u komediju zabune. Znači, prosto zabuna je posredi. I pošto je zabuna posredi, ni nama glumcima nije baš najjasnije šta je ta zabuna. Šalim se, znamo šta je. U suštini, to je priča o jednom ljubavnom bračnom paru i njihovom kumu, to sam ja, kum. I onda su tu prisutne ljubavne prevare, peripetije, varanja, greške u tom varanju. Ostaje, taj moj kum ostaje sam za vikend, trebalo bi da ženu šalje kod majke, međutim, žena ipak ostaje tu, ja sam njen ljubavnik, pojavljuje se njegova ljubavnica, onda krijemo da je ona njegova ljubavnica, nego da je moja ljubavnica, za petljancije i tako svašta nešto. Prosto, mnogo poklopčića, mnogo lončića je otvoreno, a do kraja predstave trebalo se svako poklopče spustiti. Pa se vraća na svoje mjesto? Pa, delimično. Delimično, da, da, da. Delimično. Pa znači svako svakog vara u toj predstavi? Svako svakog vara, da. Mislim što je potpuno istinito. Da. Naravno, na jedan pozorišni način, ali je... I uvremenjeno u naš kontekst. Tako je, tako je. Prilično. Jeste, jeste. Nažalost. Ali dobro, interesantno je uopšte ljudi
takav sadržaj ljudima može biti izuzetno pitak, kao što jeste, jeste znači jeste. Od definicije te forme predstave pa do onoga što zaista iskustveno vidimo i doživimo kad smo u pozorištu, zapravo bude ono što prija i što razgali publiku. To je forma koja jeste ili nije zahtevna za jednog mladog glumca. Pitam u smislu da jeste lepo to što publika dođe i uživa u tom komadu i zabavi se, ali možda to što je tako pitka forma, kao što rekoh na početku, ne znači da je lako i za savladavanje od strane glumaca. Kako sve to protiče? Da. Pa nije lako. Nije lako. Mislim, svaka predstava, svaki proces pripreme bilo koje predstave može da bude i lakši i teži. E sad, mnogo toga zavisi od raznih faktora. Ja prosto nisam od te vrste glumaca koji otaljavaju posao i onda ti je sve lako, mislim, kad tako nisi u tome do kraja. Ali, ovo je bulevarsko pozorište, to je pozorište zabave, pučko pozorište. To je, dakle, na prvu loptu deluje kao tako, lako pozorište, laka vrsta predstave, ali nije. Mislim, svi glumci znaju da, na primjer, to je, kažem, vodvilj, da vodvilj, taj žanr, to je jako težak žanr. Znači, kad se sprema ta predstava, sve mora da se vežba potpuno matematički, znači kao neka formula. Koliko traje pauza, koliko traje pogled ovamo, koliko traje pogled onamo, dva koraka levo, dva koraka desno, u tom trenutku prosto sve mora da se izračuna tačno. Dakle, preciznost je jako važna, to je brzina, to su nagle promene, to je sad da ne davimo publiku, ali prosto je u tom smislu jako zahtevno, pošto nema mesta, jako čvrsta struktura predstave. E, to je zahtevno. E sad, neki glumac i u toj čvrstoj strukturi može da igra onako. Onako, da, mislim, bez nekog velikog angažmana i da mu bude, da kažem, lako. Mislim da to nije lako, nego prosto ako ti daš celog sebe u toj čvrstoj strukturi, da tu čvrstu strukturu ispuniš svojim unutarnjim sadržajem, komičnim sredstvima, jer to je komedija, onda ti nije lako dok spremaš, ali posle, kad to sve ide kao jedna, da kažem, muzički, kao partitura nekih radnji i tako dalje, onda publici to deluje kao da je to sve vrlo lako, kao da klizi, a samo mi znamo koliko nam je bilo teško da to spremimo, ne mislim teško u smislu sad se mučimo pa analiziramo, ne, nego u smislu tog filigranskog rada na formi predstave, i onda kad to, najlepše kad publici deluje da je to sve tako jednostavno i lako, a samo ti znaš da nije, ali treba doći do tog nivoa igranja gde sve to postane spontano i uživancija i tebi i publici. A s obzirom da je komad sam po sebi smešan za publiku, kako to izgleda dok ga vi spremate od početka priče? Da li se i vi smejete? Dok to, dobro, u početku kažem. Da. Kasnije to postane rutina i prosto možda nije toliko za vas izazovno i smešno. Ali kako teče taj proces stvaranja i uigravanja? Pa, bilo je nekih naših smehića dok smo mi to vežbali i onda kao otkrivaš prosto tekst, otkrivaš ulogu, gledaš pa da li je moguće da ovaj moj ton ne konta, tako, i onda ti smešno bude. Mm-hmm. Ali naravno, uvek je to nezgodno kad se radi komedija, zato što ti, dok ti ne dođe publika, uopšte ne znaš šta je tačno, šta nije tačno, šta može da bude smešno, šta ne može da bude smešno. Naravno, mi naslućujemo ta mesta potencijalnog smeha, ali zato je komedija mrtva, apsolutno, do trenutka dok ne dođe publika. To, u tom smislu je to teže od drame, iako je podjednako teško za mene jedno i drugo, ali kažem, kad se stvara komedija, prosto tapka se u tami. Ne znaš baš kako će to da deluje na publiku. Znači, mi rizikujemo mnogo kad pravimo komediju. I onda tek kad dođe publika, što je nama dar od Boga za premijeru, dođe publika i ti glumiš, igraš, slušaš partnere, normalno, koncentracija, sve, ali slušaš i publiku da vidiš
Koja su to mesta gde oni reaguju? I koje su to povratne informacije, odnosno reakcije. To je prosto vrlo značajan signal vama i da napravite pauzu u tehničkom smislu, ali i signal da ste na dobrom putu, odnosno da dobro radite svoj posao. A to je neophodno. Mislim, svaka, uopšte pozorište postoji zbog publike, ne postoji zbog nas. Mislim, nismo ono ludi, nego, a pogotovo komedija, kažem, znači, dok se ne da taj, što kažete vi, signal tamo, onda mi imamo tremu, mi ne znamo gde smo i šta smo. I onda je to, onda znamo za sledeće igranje gde šta treba da se popravi, šta treba da se smanji i tako dalje. Nema, bez publike nema. Ja uvek sam pričao to, nije predstava, ne dešava se predstava na sceni, nego između scene i gledališta, tu i između nas. Znači, publika nije samo gledalac, nikada. Ni u drami, ni u komediji. Publika je saučesnik, učesnik. Oni diktiraju, zajedno smo tu i oni diktiraju na neki način i ritam predstave i kako mi igramo i to. Ko sve glumi u ovoj predstavi? Čisto da ispoštujemo i tvoje kolege i oni koji su deo priče. Predstavu Partije režirao Marko Đurić, naš dragi kolega reditelj koji je završio režiju pozorišnu na FDU u klasi profesora Egona Savina. U predstavi igraju Aleksandar Marinković, Jasminka Hodžić, Jelena Orlović, Tamara Krčmarik i ja. Jesu se i žene dobro uklopile u sva ta varanja? Jesu, pa mislim to je... To je interakcija, prosto, to je muško-ženski, nije to, ne pripada to varanje samo jedinima, znamo mi to. Dobro, to sam da isprovociram. Pa mislim, opasne su žene. Mi u toj predstavi, mi smo, znači, dva muškarca i ove su tri žene. Bilo nam je teško dok smo to radili, zato što žene traže svoje, mi tražimo svoje i onda smo na kraju našli neke kompromise gde smo uživali na kraju krajeva da zajedno se igramo. Dobro, ali kako sam razumela, u ovoj predstavi ti nisi nikog varao. Kuma svog. Šalim se, nisam nikog varao. Nisam nikog varao, ali se desi zabuna da ispadne kao da sam varao. Mislim, ja varam svog kuma zato što sam sa njegovom ženom, a on to ne zna. A kasnije se ispostavi da ja tu njegovu ženu varam sa drugom ženom, što nije istina, ali ja moram da kažem da je istina i tako. Znači, nema pozitivnih likova. Nema, svi su negativni. Kada je reč o tvojoj karijeri, rekla sam na samom početku da je Dušan Matejić iz Niša. I šta to znači? Da li si samo svoje detinjstvo proveo u Nišu ili si i danas deo priče ovog grada, s obzirom da si pretežno u Beogradu, kao što rekoh, moj gost je asistent na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu. I šta onda to znači? Da li si se udaljio od Niša i sugrađena? Pa mislim da nisam. Mislim da nisam zato što imam... Zato što opet je pozorište ta nit koja me povezuje sa oba grada. Imam te neke svoje predstave ovde u Narodnom pozorištu i one me prosto svaki put vraćaju da ja dođem u Niš. Naravno, pored toga imam svoju porodicu, mamu, tatu i sestru. Dobro, sad je sestra malo i kod mene. Ali i dalje sam deo ove priče i ja prosto kad god dođem i ako to traje duže od dva dana, onda se trudim da uvek skupim neko svoje društvo iz škole i ovako iz kraja svog, jedno da se vidimo i da se družimo. Sa nekim svojim profesorima vrlo aktivno održavam kontakt i tako dalje. Tako da... Ipak se neguju, znači, ta neka prijateljstva i veze sa rodom. Mora. Mislim, uvek je to ono šta je koren, šta je baza da bi se išlo gore. Mislim, uvek moraš to da čuvaš, da neguješ, da bi... Jer neguješ onda i samog sebe na kraju krajeva. Pa, jako je bitna ta svest koju imaš u tvojim godinama i izrazit ću sada svoj lični stav. To i jeste predispozicija nekog uspeha u daljoj karijeri i budućnosti kad poštuješ svoje korene i tu pripadnost i ne zaboraviš odakle si potekao, gde god to bilo. Prosto to poštovanje je i neka garancija za sreću i za uspeh. Kažem, ovo je samo moj lični stav. Slažem se. Iskustveno baziran.
Pričali smo o predstavi Partiji koju će gledalci imati prilike da vide u Nišu sutra, znači nedelja, 20 časova. Tako je, nedelja, 13. maj, smo u maju, u 20 sati. To je, ja mislim, poslednje igranje ove sezone, dakle nema više, tek od septembra. I karte mogu da se kupe, to malo što je ostalo, i danas samo u City Cafeu, koliko sam ja shvatio. Tako da, ne znam da li ima više karata, ali mislim da je možda ostalo nešto još malo. I eto, to je poslednje igranje za ovu sezonu. Za ovaj semestar. Pa dobro, za ovu sezonu možda, ali vidjet ćemo s obzirom na interesovanje, ali o tom potom. Pomenuli smo da si iz Niša, ali ti počeci su uvek interesantna priča. Da se vratimo korak u nazad i da prosto i gledaoci upoznaju lik koji želim da predstavim. Ti si mlad momak, a puno toga već proživeo u smislu karijere, posla, školovanja. I kad je reč o tom školovanju, posle srednje škole u Nišu, postojao je plan i namera da se naravno upiše Fakultet dramskih umetnosti. Međutim, dolazi do jedne prepreke. Prepreke u vidu bolesti koja je sprečila upis te godine. E sad, mene interesuje prosto životno i ovako psihološki. Dese se neke stvari u životu pa nas odvrate od nekih planova koje imamo. I ona raskrsnica zapravo bude ključna. Da li nastavljamo da se borimo, da ostvarimo plan koji smo zacrtali ili ćemo da odustanemo. Ili nam možda život nudi nešto bolje. Da. Prosto da to bude neka dilema. Ti si ostao veran svom izboru i dočekao sledeću godinu i sledeći upis. Zašto? Pa, ja kad sam se spremao to prve godine da probam akademiju, prijemni za glumu, ja sam bio treća godina srednje škole, dakle ja nisam još bio završio srednju školu, nego eto kao da probam godinu dana ranije da vidim da li ja to mogu i da, eto, da upoznam celu tu okolnost prijemnog ispita. Dobio sam dve vrste boginja, 10 dana pred prijemni, tako, od treme, od nervoze, neke od napetosti, ja sad ne znam tačno šta je tu bilo. Pa ima psihosomatiku. Pa ima sigurno. I nisam otišao na prijemni te godine. Sljedeće godine sam, bilo je tu nekih prepreka, da li da se spremam, da li ne, da li da idem na književnost, tako dalje. Mislim, nije to bilo toliko moja dilema koliko mojih roditelja dilema. Ali sam ja, prosto, ja sam i dalje ubeđen da onaj ko hoće glumu, za njega ne postoji alternativa. I znači to, svi koji imaju alternativu, to mi je diskutabilno za mene. Ja nisam imao alternativu, nisam mislio ni na književnost, ni na filozofiju, ni nešto što je meni u tom trenutku bilo blisko. Ne, ja sam mislio apsolutno samo na glumu, na prijemni za glumu. Tako da, iz tih mojih razloga, a to su da ja nisam video sebe, nisam mogao da vizualizujem sebe ni u jednoj drugoj profesiji nego u glumi, i onda sam ja apsolutno se usredsredio samo na glumu, samo na prijemni, to je bila moja najveća želja, mi nismo nekad ni svesni koliko je želja snažna stvar. To su sile neke. Želja je mnogo moćna. Propagiram u svakoj svojoj emisiji, da. E, pa da. Da je jačina želje upravo recipročna i možda ne brzini njenog ostvarenja, ali onoj sigurnosti da će se ostvariti samo kad se naoružamo sa dovoljno strpljenja. Tako je. Tako da sam, a negde sam prosto prepoznao da u sebi imam taj neki možda potencijalni sadržaj i neke sposobnosti za to i samo eto, nisam bio siguran da ja to zaista imam u toj meri i tako dalje. I onda mi je bio potreban taj prijemni za glumu, normalno. A ta trema koju sam ja imao u tom trenutku je bila ta neka moja sumnja da li ja jesam za to, da li nisam. I kad su oni tamo rekli da jesam, onda ja jesam. Tako da, gluma je strast. Mislim, ja bar tako mislim, gluma je strast, gluma se živi, gluma je... Svako upisuje glumu iz različitih potreba i različitih motiva. Neko je egzibicionista pa voli da, tako, da se tu širi. Neko je stidljiv, jako stidljiv, čovek povučen, dete u tom trenutku i onda on ode na glumu da bi se sakrio iza nekih drugih likova, da bi
da bi sebe otkrivao pomoću drugih likova. Ja negde pripadam toj vrsti glumaca i tu je negde i moja ta potreba ta bila. Ali to onda znači da ti zapravo kroz taj svoj posao aktivno radiš na sebi? Apsolutno. Pa mislim da svi glumci koji se bave zaista glumom, to je rad na sebi, mislim. Prosto ima ono kao kad imaš one glumce, postoje glumci transformacije i glumci harizme i podjednako je u redu i jedno i drugo, mislim. I obe vrste rade na sebi. Nekome deluje da kao ovi koji imaju harizmu, samo su glumci harizme, a ne prave transformacije, da oni ne rade dovoljno na sebi. Ja se ne slažem sa tim, ali, na primjer, kažem, meni je bliža to, ta druga vrsta, to je da istražujem karaktere, različite karaktere u različitim žanrovima i onda se ti baviš i sobom, otkrivaš svoje neke osobine koje nisi znao da imaš, istražuješ, ispituješ. I to je meni uzbudljivo, to je meni jako uzbudljivo. Ta analiza u smislu pripreme, znači za delo, mi je uvek posebno diskutabilna. Bilo je u ovoj emisiji puno gostiju glumaca, tvojih kolega, i gotovo konstantno pitanje u emisijama mojim bilo je, a baš prosto iz razloga što želim da izanaliziram i ja kao psiholog šta je to kod vas glumaca, da ne kažem simptomatično, ali prosto svako radi taj posao na svoj način. Kako se uče tekstovi, znači to je pitanje koje je konstanta za sve vas, i ono što bih još želela da znam, kako protiče ta analiza likova. Koliko temeljno jedan glumac mora da uđe u analizu književnog dela, pa samim tim onda da se fokusira i na analizu svog lika i da to ne bude samo analiza radi analize, nego prosto psihološki u smislu identifikacije sa tim likom, a onda pretpostavljam da se vrši na izvestan način ipak i transformacija lika koji se glumi u smislu adaptacije međusobne. Da. Znači glumcu, liku, pa na kraju to bude simbioza prilagođavanja. Eto tako, ja bih voljela da o tome popričamo, da vidimo prvo kako ti učiš tekst i onda kako se približiš liku koji glumiš, bez obzira da li je komedija. Sad se ne vezujemo. Jasno. Baš ste lepo rekli sve to, jer i čak su pojedini termini koji su upotrebili apsolutno iz tog glumačkog zanata. Postoje razne škole glume i različiti pristup, različiti metodi, sistemi i tako dalje, i kod nas i u svetu, i sad svako uči na neku drugu školu, manje više. A i u toj nekoj školi koju uči, na primjer imamo jednu školu i uče 10 glumaca, 10 mladih glumaca, i tu školu, taj sistem svako primenjuje na svoj individualni način koji je samo njemu jasan ili nejasan, ili podsvjesno. Međutim, znači, ali postoji nešto, na primjer, ja govorim o našoj akademiji, Fakultet dramskih umetnosti, o tom planu i programu koji sam ja prošao u klasi profesora Vladimira Jevtovića, našeg najvećeg profesora glume za mene. Prosto, ajde, na prvo pitanje, dakle, kako se uči tekst? Pa da, to je više tehnička stvar, ali kako pa, to mislim, ide? To kako je se, najbolj, jel se buba? Jel, pa kako? Nije. To je, mislim, osim nekad kad se nema vremena, pa kao ide da učiš tekst na pamet. Nije, to je najlakše. Mislim, mi tekst glumci doživljavamo kao vrh ledenog brega. Znači, to je... prosto nije najvažnija stvar. Dakle, bilo koja literatura, dakle, da li je to Šekspir, da li je to Čehov, da li je to neki savremeni naš dramski pisac, da li je to kogod, tekst je samo povod za igru. Znači, glumački posao jeste interpretativne prirode, znači da smo mi interpretatori tuđeg teksta, ali s druge strane, ja lično doživljavam tekst kao ne samo interpretaciju, nego i moju reakciju na taj tekst. Dakle, da ja nešto unesem svoj u taj tekst. Zato mi gledamo, ne znam, lupa mog Hamleta, Hamleta Laurence Olivier, Hamleta Nikole Đurička, Hamleta, znači, jer svaki glumac donese nešto svoje kroz isti tekst. Dakle. E sad, tekst se uči, svako uči na svoj način, ali tekst učiš kroz
imaš tekst, pa ima ispod teksta podtekst. Pa mi učimo šta svaka replika znači, šta ja tom replikom radim drugom čoveku. Dakle, koja je moja psihološka radnja, šta hoću da izazovem kod tog čoveka, šta je cilj, šta hoću da ostvarim u toku scene, monologa i tako dalje, komada celog. I dakle, kad ja, znači, to su šifre ispod teksta, da kažem tako. Znači, ja mogu da kažem, ajde beži odavde, a da ispod teksta taj podtekst bude nemoj da beriš odavde ili ostani ovde, molim te, ili ne mogu više da podnesem, bežem iz očiju. Prosto različiti podteksti. I onda kad ti savladaš te podtekste i psihološke radnje, to je onda kao što sam rekao malo pre, kao partitura nekih radnji unutarnjih, psiholoških, onda tekst je sam po sebi organski, prirodan i spontan. Prosto tek onako jedan površni sloj onog što je unutra. Dakle, znači, takođe, to su različite metode, tekst se deli na odlomke, na parčiće, to im postoje te neke čitajuće probe u pozorištu koje služe za analizu teksta. Mi, na primer, zavisi koja je vrsta pozorišta u pitanju i koji reditelj ima kakav pristup, ali postoje čitajuće probe koje traju tipa, ne znam, 2, 3, 4 nedelje, 2 nedelje i mi tad radimo analizu teksta. I mi analiziramo odnose, likove, karaktere, ciljeve njihove, njihove radnje, njihove htenja njihova, kažem, te podtekste. Onda se uđe u prostor, pa se malo to vezuje i za mizansen, za kretanje po sceni, za postupak. Tako da, kažem, tekst, to je najlakše. Mislim, sve ostalo je mnogo teže, sve to što je ispod teksta. Idemo sad na to teže. Da. Analiza lika. I da li možeš sad ovako sa ove distance da izdvojiš neki lik koji ti je posebno drag, koji si glumio? Ili je to malo nezahvalno, ali... Jeste nezahvalno, ali skoro mi je palo na pamet pre neki dan, neću da kažem koja je predstava u pitanju, baš neću, ali sam, bilo bi mi jako teško kad bi sad, jako teško, bilo bi mi jako žao kad bi sad, na primjer, tu jednu moju predstavu skinuli sa repertoara, na primjer, za pola godine, godinu dana, jer sam se baš vezao za taj lik i prosto sam našao... koliko meni znači da igram tu predstavu, da nešto u svoje ime, u ime svoje generacije, u ime generacije tih stvaralaca mladih, mogu da kroz taj lik kažem nešto ja danas. Tako da, imam više likova. Volim jako tu moju monodramu Dnevnik jednog ludaka, volim Harmsa u Nišu, volim ovoga Bože, Miću iz Žalošćine porodice u Narodnom pozorištu u Beogradu. Nekako, svaki lik moraš da voliš da bi ga razumeo, da bi se identifikovao sa njim i da bi publika ti verovala. Mislim, da nema distance. Ja nisam za distancu. Tako da, prosto, mora da se voli. Moraš da zavoliš lik, pa on te muči u nekom trenutku, pa kažeš, ima to glumci kad kažu, jao, muči me, znači, ne mogu da sad... Ma kako mu se adaptiraš? Pa to je... Ti moraš da prihvatiš. Pa pazi, ali nekad ti se lik koji dobiješ ne mora uvek da ti se dopadne. Pretpostavljam. Jeste. Tako je, mislim, jeste, tačno je. Onda ti moraš da... Ali tvoj zadatak da nađeš šta je tebi izazovno i privlačno u tom liku. Zašto? Ili onda kažeš neću da igram i onda nema, ali to je linija manjeg otpora. Mislim. Da. Kako? Ne znam kako. Identifikacija. Mm-hmm. Identifikacija, to je znači poistovećenje sa likom, sa problemom lika i sa likom. To isto je deo škole, deo zanata. Na akademiji na prvoj godini učiš da glumiš i sebe. Ne praviš lik na prvoj godini glume, nego ja. E onda zato je jako važna ta prva godina glume, zato što ti osvešćuš sebe, ko sam ja, šta sam ja, koje su moje mane, koje su moje slabosti, koje su moje vrline, kakav sam ja to, šta bih voleo da budem, prosto prva godina. A onda osvešćuješ da tvoj scenski identitet koji tad upoznaješ nije isto što i tvoj privatni identitet. Znači, jer na sceni vladaju druge okolnosti, drugačije je i onda ti upoznaješ sebe, ja na sceni, nešto novo. I onda je to samoosvješćivanje i svog tela u prostoru, moje telo u prostoru, svoje misli, svoje emocije, sve se osvešćuje. Tako da, kad to staviš pod kontrolu, to je poželjno na prvoj godini da se sredi, onda dolazi druga godina glume gde je lik. Ja sad malo pričam kao asistent. To je lik
najčešće to realističan lik, ovaj, koji je poprilično težak. Ovaj, i sad, dakle, rade se različiti pristupi i metodi da ti tuđ tekst, tuđe osobine neke, primiš na sebe i u sebi da to deluje kao da je to tvoje. Znači, lik ali u svoje ime. Uvek iz svog bića u svoje ime. Mislim, ne znam kako da objasnim tu identifikaciju, ali to je to. Dakle, moć u obrazilje je jako važna. Ima šta je to? U obrazilje, to je trip, što bi rekli mladi, tripovanje, tripujemo se. Ovaj, pa moć u obrazilje, da ti poveruješ da si neko drugi. Da ti poveruješ u neke okolnosti koje nisu tvoje okolnosti, da poveruješ u neke druge... Da se ubaciš. Tako je, znači da se istripuješ potpuno. Ovaj, tako da je to, to ima Stanislavski to magično, kad bi, tako da, kad bi ja bio taj, taj kako bi ja. Pa onda imamo neke druge teoretičare. Pomenuli smo dva identiteta. Kako se u svakodnevnom životu ti identiteti odvajaju? Da li je bilo situacija u životu kad si glumio? Jeste. Pa jeste, sigurno. Jeste sigurno, ali je fora kod mene... Vidim po reakciji. Jeste. Ali je fora kod mene što ja stvarno, ja uvek pocrvenim kad lažem. Ja, na primjer, kad lažem, ja crvenim i to se meni vidi. Ja ne znam. Zašto? Zato što sam ja vaspitano dete iz čestite kuće i pošten sam i ja to ne znam. Dobro. Eto, malo narcisidno, ali tako je. Ovaj, šalim se, stvarno ne znam. Znači, ja pocrvenim kad lažem. Ovaj, i onda mi je bolje da ne lažem ništa. Ovaj, i onda ne znam, ja onda bolje ili prećutim ili odem iz prostorije. Dobro, ne mora samo da bude reč o lažima, da. Nego prosto... Da li se glumi? Pa da. Ne znam ni ja sad kako da formulišem pitanje na pravi način, da, ali... Gde je to, na primjer, gde ja kod sebe to vidim, što, na primjer, ne znam, nije to šizofrenija, to je... Nekad, pošto stalno analiziram sebe, normalno, onda se pitam, čekaj, ja sam čas introvertan, čas sam ekstrovertan, čas sam super sa ljudima, komunikativan, čas ne znam da pričam uopšte, mislim, potpuno onako čudno mi je. I onda se pitam, ko sam bre ja, šta sam ja? Ovaj, a onda shvatim da sam sve to ja, ovaj, da je to tako normalno i prirodno, samo prosto okolnosti diktiraju... Ovaj, raspoloženje, trenutno ponašanje, trenutno i okolnosti, okolnosti i odnosi. Nije prirodno da sa svakim čovjekom imaš isti odnos, a iz odnosa ide i tvoja radnja, tvoje ponašanje, tvoje delovanje. Da. Pa dobro, to se dešava neminovno i ostalim ljudima koji nisu glumci, da, tako da ne znam koliko to treba vezivati uopšte za tvoju profesiju. 018-415-07-03, frizersko-kozmetički studio Kleopatra daruje za tri dame, tri naše gledateljke, tri vouchera, dva za 50% popusta na feniranje i jedan voucher za oblikovanje obrva. Tako da možete da nam se javite ukoliko želite, možete da postavite neko pitanje ili pozdravite mog današnjeg gosta. A ako ne želite, onda samo ostavite svoje podatke mojim dragim kolegama iz režije kojim se ovom prilikom zahvaljujem na realizaciji. Dakle, 018-415-07-03. Frizersko-kozmetički studio Kleopatra, ulica Generala Milojka Lešjanina 1, 14 godina sa vama, proveren kvalitet. Ja sam se u to uverila pred ovu emisiju, pa vam predlažem i da ih posetite, javite se. Imamo, dakle, tri nagrade za vas. Pričali smo o glumi, o razdvajanju od glume u realnom životu, ukoliko je to moguće. A kada je reč o poslu na fakultetu, ti si tako mlad, a već asistent. I kakva je ta komunikacija sa studentima? Sad ja ne znam... profesori i ostale kolege, asistenti, da li su puno stariji od tebe, ali pretpostavljam da neku mnogo veću bliskost možeš da osjećaš sa studentima jer si nedavno, nedavno bio u njihovoj koži. I u skladu sa svim tim, da li si strog? Pa, prvo ću da vas uvedem u situaciju moju. To je da ja sam postao asistent pre dve godine i došao sam na tu klasu na početku njihove treće godine.
Dakle, dobro. Ja sam njih prve... Studenti su bili treća godina. Treća godina, dobro. Tako. Dakle, ja sam njih poznavao prve dve godine, družio sam se sa njima, išao u grad, pio pivo i tako dalje. I onda je to vrlo, jer nisam znao da ću budem asistent, i onda je to u tom smislu vrlo nezahvalna moja pozicija sad, da ja sad kao odjednom njima budem autoritet i tako dalje. Međutim, mislim da smo se nekako zajedničkim snagama izborili za neki nov odnos naš, koji treba da bude, ja mislim da jeste, produktivan i konstruktivan. Ja tu naravno njima ne glumim nikakvu strogoću specijalnu. Prosto sam sebi dao zadatak da ja njima budem, još ovo što malo što im je ostalo, sad diplomci diplomiraju ovih dana, da ja njima budem stari brat koji nešto malo više zna od njih i da ne bi bilo što da me malo slušaju. To je prosto moj zadatak. I mislim da se negde slažemo i razumemo po tom pitanju. Umemo često da uđemo i u sukob. I tako. Naravno, oni će sada odu uskoro, što ja jedva čekam, zato što treba da dođe nova generacija s kojom ću ja da počnem od početka, od prve godine. I bit će mi lakše u tom smislu, s jedne strane. S druge strane, bit će i teže, ali svakako mislim da nije to strogoća ono čemu ja težim u tom poslu, nego to je prosto disciplina. Znači, glume bez discipline nema. Glume je spoj discipline i spontanosti. Ja to tako doživljavam i tako sam ceo život do sad doživljavao. Mislim da živimo u vremenu razmaženosti, hirova, niskog kriterijuma, mnogo toga. Pre svega govorimo o umetničkoj sferi i pre svega dramskoj umetnosti, a mogu da je sužim i na glumačku umetnost. I onda nekako mislim da i generacije su nove, vrlo čudne. Ja sam diplomirao pre 4 godine i ja sam 4 godine stariji od ovih mojih trenutnih studenta. Ovo nije, kažem, neka velika razlika, ali prosto su mi čudne neke nove osobine koje se pojavljuju. Verovatno tu ima sve to veze, ti telefoni i tako dalje, u smislu autizma koji se pojavljuje, u smislu nekomunikacije, prave komunikacije između ljudi, između njih samih ne postoji, neiskrenost koja se javlja, a možda koji nisu čak ni svesni, izbjegavanje sukoba, potpuno sukob mora da se desi kad se studira gluma, studenti glume moraju da ulaze u sukob da bi nešto uradili, da bi bili iskreni prema drugima, da bi se steklo poverenje, da bismo bili načisto i tako dalje. U smislu razmene mišljenja? Tako je, razmena mišljenja ili neko, mi sad treba da probamo scenu i neko nam kasni. I sad neko kasni i ovi kažu, dobro, stigao se, ajde radimo. Ne, nego oni treba njemu da stave do znanja da je to sad uradio i nikad više, jer oni njega čekaju 2 sata i ne mogu da rade scenu, a to što ovog trećeg nema. Tako da prosto mora neko da se kazni. Da sutra ne bi to isto uradio. A ovako, mislim, oni sami sebe, hoću da kažem, da treba da koriguju. Jer, prosto, zašto to sve pričam? Zato što gluma uopšte nije lak posao. Ima glumaca koji kažu da je gluma lak posao. Gluma je lep posao, jako lep, ali nije lak. Pogotovo za one koji hoće da se time bave do kraja svog života i da trče maratone, ne trku na 100 metara, i da daju sve od sebe i da se uvek istražuju i da uvek budu novi, drugačiji i da prosto žive od toga do kraja svog života. U tom smislu gluma nije naivna, gluma je zahtevna, ako kažem, ako hoćeš njom da se baviš suštinski, a ne površno. Tako da ja nemam ništa protiv Instagrama, protiv tih samoreklama i tako dalje. Naravno, to je sad takvo vreme i svako ima svoj put. Čak i ja se reklamiram preko Instagrama u određenoj meri, ali prosto to je jedan sloj površinski, to je posledica nečega, nije uzrok. Da. Tu su pomešane stvari. Tako da mislim da tu neku etički pristup koji ja razumem i koji sam nasledio od svog profesora Vlade Jevtovića i od svog asistenta, koji je sada profesor, kome sam ja asistent, Srđana Karanovića, taj etički pristup prosto mora da postoji, treba da postoji na akademiji i to treba da se usađuje u studente, u njihov pristup glumi, da bi opstali. Nije to tako zbog forme, ne, nego da prežive, jer teško je danas, jako. Koliko je bio značajan tvoj odnos sa profesorom Jevtovićem? Čula sam da je on baš bio, da ne kažem guru, ali čovek koji je bio izuzetno značajan i za karijeru i za tvoj život. Da.
U čemu se ogledala specifičnost vašeg odnosa? Ipak je on bio profesor, ti neko ko uči i koji ima konstantan zadatak ne samo da reprodukuje gradivo, već da zaista iskoristi tu veličinu koju ima pored sebe. Pa, Vlada Jeftović je bio moj duhovni otac, ja tako volim da kažem, i na neki način moj guru. Naravno, nije bio guru, bio je moj učitelj. Ja jako volim i poštujem odnos đak-učitelj. To mi je i sa istočnjačke filozofije vrlo blisko i poznato i to razumem i volim i cenim. Tako da, Vlada Jeftović je pre svega u osnovi čovjek koji je meni ostvario moj san, a to je da upišem glumu. Samim tim, pošto ja do preakademije možda sam pročitao 3 knjige u životu, dakle bio sam skoro nepismen, kad sam upisao glumu, ja sam počeo aktivno da čitam sve. Naravno, pre svega o glumi i o pozorištu i o filmu, a kasnije i neke druge stvari nevezane za dramsku umetnost. Ali suština je bila što sam ja u startu počeo da čitam njegove knjige koje on sam pisao, Vlada Jeftović, i znači, preko njegovih časova na akademiji, preko njegovih knjiga, ja sam negde shvatio kako on razmišlja, kako on misli, šta je njemu blisko i mnoge od tih stvari koje su njemu bile bliske u smislu pozorišta, u smislu filozofije života, pardon, ja sam prepoznao kao stvari koje su i meni inače jako bliske u životu. Prosto neka naša komunikacija van časova nije bilo mnogo, ali to što je bilo, bilo je meni vrlo korisno i značajno. To je 2-3 razgovora u 4 oka koje se desila, to su razgovori koji ću ja da pamtim do kraja svog života, koji su meni dali vetar u leđa, prosto mi je raširio krila i... Pretpostavljam da to nisu bili klasični razgovori profesor-student, već je nešto mnogo dublje. Tako je, može da se kaže, zato što je to profesor-student, otac-sin i ne znam što, i prijatelj-prijatelj. To je privilegija. To je, da, moguće da, ja isto mislim da je privilegija. On je bio veliki čovek, zato što on je neobjašnjiv. Ja i dalje se uvek vraćam i njegovim porukama, i njegovim mailovima, i njegovim knjigama. To me uvek vrati na neke osnove, na neku bazu. On je završio, on je doktorirao filozofiju, a nije bio u nebesima, nego je bio sa obe noge na zemlji, potpuno zanimljivo. On je doktorirao glumu, odnosno teatrologiju, glumu i režiju. On je... Mnogo toga je on. Njega su u inostranstvu mnogo više poštovali nego kod nas. I kod nas je on poštovan, ali tamo mnogo više. On je bio gostujući predavač na mnogim fakultetima, osnivač internacionalne mediteranske škole, Maslina. Bio je veliki, bio je jedini čovjek koji je bio pozvan na otvaranju Glob teatra, ne znam koje godine. Svašta nešto je bio, pre svega je bio... Bio je... Iz ove priče mogu da zaključim prvo čovek pa sve ostalo. Da, da, bio je veliki čovek. Bio je veliki čovek. Neki ga nisu voleli, neki su ga obožavali, ja spadam u te druge. Bio je čovek, bio je, što bi Jovan Ćirilov pokojni rekao, za njega nepomerljiv. Imao je svoje stavove u koje čvrsto verovao. Bio je pošten, jako pošten. I to nekima nije odgovaralo, nekima je odgovaralo, ali kažem, nikad nam nije nametao svoje kriterijume, nikada. Nikada nije nametao svoju neku lestvicu vrednosti, svoj ukus, nikada. Prosto je umeo da, bio je veliki psiholog, umeo da čuje, da vidi tvoju individualnost, tvoje biće, šta ti to nosiš u sebi i onda da to prepozna, da ga neguje, da ga razvije i da tebe dalje šalje u svet sa tim tvojim autentičnim što imaš. Tako da tu je njegova moć. To je zapravo jeste neka idealna misija uspešnog profesora, da. Nekako smo se mnogo fokusirali u ovoj emisiji na pozorište, a ti glumiš i u filmu. I gde su simpatije jače? Sigurno da ima razlike i da postoji ipak možda veća privrženost. Da li daskama koje život znače ili stvaranju filmu? Pa, ja nisam imao mnogo iskustva na filmu, što mi je stvarno mnogo žao. Ja sam radio taj film Zoran Zamfirova drugi deo, nekoliko tih studentskih filmova, TV drama, mislim ne nekoliko, nego desetak, i jedan film
zove se, bože moj, sad mi je stao mozak, koji je vrlo uspešan po nekim silnim festivalima u inostranstvu, Sretan put, Đorđa Galića. I svi ti moji susreti sa kamerom i sa tim uopšte stvaranjem koje je drugačije nego pozorišno, mi je bilo jako inspirativno. Zato što sam upoznavao kako to se funkcioniše, kako kamera, kako ti s kamerom drugačije je. Ne mislim da je gluma različita, da postoji gluma za film i za pozorište, mislim da je gluma jedna, jer su uvek ista pitanja, isto je sve, samo prosto je pitanje sredstava koje glumac, ako ima svest, zna, i pitanje žanra. Znači, da li je thriller, psihološka drama, socijalna drama, ljubavna komedija... Šta je tebi najteže? Pa meni je sve teško. Meni je sve teško i sve mi je lako, ne znam. Podjednako, ne znam, ja volim sve. Nemam. Ja samo mogu da kažem šta više volim, šta manje volim. Nemam šta mi je teško, niti šta mi je lako. Sve mi je isto podjednako teško i lako. Ono što ja volim, to je socijalna drama, psihološki thriller, psihološki realizam. Ja to najviše volim. To su moji neki, moje šolje čaja. To bi volio da me stigne u jednom trenutku. Tako da, kažem, žao mi je što nemam više iskustva na filmu, ali ja to nadam se će jednog dana i to da se desi, malo aktivnije. Eto, to je to. Ono što sam pročitala, spremajući se za ovu emisiju, jeste podatak, a volim da me ispraviš u tome, pa ću sad prosto samo parafrazirati ono što sam pročitala, da je onaj upis na Fakultet dramskih umetnosti sam po sebi bio izazov za tebe, ali je takođe bila prisutna i možda činjenica da beogradski profesori imaju neku vrstu možda animoziteta, ako je to prava reč, prema studentima iz Niša, možda i iz ostalih gradova iz unutrašnjosti. Da li je to samo neka predrasuda? Kažem, to nije moj stav, nego prosto onako skupljajući građu u vezi sa tvojim radom sam se dotakla negde i te priče i konotacije. Pa to je predrasuda. To je baš predrasuda zato što, čak mislim naprotiv, mislim da... Mi smo svi, ja evo sad sam ja na akademiji, prosto mi se radujemo da je klasa što različitija, što raznovrsnija. I onda je poželjno da imaš što više dece iz unutrašnjosti. Jer svako donosi neku svoju boju. Nije isto, da ne globalizujem, ali prosto nije isto dete iz Niša, dete iz Užica, dete iz Subotice. Sve to nosi svoje. Osim dijalekta, miris koji ga je okruživao, ljudi, temperament koji ga je okruživao. Mentalitet. Tako je. Onda, šta sam teo da kažem? Osim onih još ličnih nekih karakteristika koje su određene porodičnim okruženjem, znači svako ima svoje. Znači sve to ima svoje. Gde je ravnica, gde je uzbrdica. Mislim, sve to utiče. Gde se priča tiho, jer ne, gde se priča glasno. Sve ima svoje. Tako da, nije. Moj profesor, pokojni Vlada Jeftović, je uvek bio poznat po tome da čak su u jednu ruku zezali kako on prima seljake. Jer, na primjer, njegova treća klasa, Sergej, Nela, Mihajlović, Glogovac i tako dalje, oni su svi, njih devetoro, su bili svi iz unutrašnjosti. Moja klasa, Vladina poslednja klasa, od nas desetoro, sedmoro iz unutrašnjosti. Tako da, to je lepo, to je bogatstvo. Svako nosi nešto svoje. Tako da, profesori Fakulteta dramskih umetnosti, po mom mišljenju, nemaju ta neka ograničenja, nego vole boje, različite stvari. Lepo je to čuti onda. Deluje ohrabrujuće. Pa dobro, ima različitih prosto informacija na internetu i ne možemo kritički uvek da sudimo ako nismo iz te sfere i branše, zato sam i postavila to pitanje i drago mi je što je odgovor taj koji jeste. 415-0703, ukoliko ima zainteresovanih dama, za nagradu, odnosno voucher frizersko-kozmetičkog studija Kleopatra. Možete nam se javiti, 50% popusta na feniranje i jedan voucher za oblikovanje obrva. Javite se evo još nekih desetak minuta do kraja, vreme brzo prolazi, a ja još nisam ispunila svoj plan kada je reč o pitanjima. Prosto toliko toga interesantnog se može čuti od jednog glumca, naročito mladog i sav taj doživljaj
glume se razlikuje. Rekoh malo čas da je u ovoj emisiji bilo puno tvojih kolega glumaca, različite starosne dobi, samim tim se razlikuje i doživlje i struke i profesije. Tako i generalno u životu za sve ostalo. Tako da, neminovno da mudrost dolazi sa godinama, a ti si u procesu sticanja iste, mada sasvim dovoljno za kategoriju jednog mladog glumca. Ono što je interesantno još jeste jedna informacija, podatak o jednoj predstavi Petar Pan koja će ostati u tvom sećanju doživotno, kako sam to pročitala, kada je tvoj kolega, legendarni naš Milorad Mandić Manda, preminuo na predstavi. Jeste nemio događaj, jeste nešto što sada ne treba mnogo da razrađujemo pitanjima, ali čak sam i pročitala da je u trenutku smrti bio u tvom zagrljalju ili tvoj neposrednoj blizini ili šta već. Prosto, koliko je to bilo traumatično za tebe, koliko je to bilo tragično za celu ekipu, pa i za publiku. Prosto je jako specifična situacija ta i moram da pomenem što zbog veličine tog glumca, to i zbog jedne takve stvari koja se jednom glumcu može dogoditi, onom koji umire i onom iz njegovih okruženja koji će narednih mnogo godina preživljavati tu smrt. Pa, ne bih ja tu mnogo da pričam o tome. Svakako, hoću da kažem da je Manda bio, naravno, jedan veliki glumac, jedan od najvećih naših glumaca, vrhunski komičar, retkog kalibra, retkog dara. To je najveća tragedija, najveća tuga i nesreća njegove porodice, njegove dece, njegove supruge. I to je tako. Prosto taj trenutak koji se desio je se desio. Da li je nešto nagoveštavao? Da li je on... Znači nije bilo nikakvih predznaka? Ne. On je bio umoran, ali radio je puno pa je bio umoran. Mislim, to ja nisam mogao da znam. Tako da, prosto to kad se desilo, bilo je trenutak neverice i kod mene i kod svih drugih prisutnih. Neverica koja traje, mislim, i trajaće i eto, mislim, meni, hoću da kažem da mi je bila privilegija, čast, ogromno zadovoljstvo, ogromna čast da sa njim delim scenu, da učim od njega, jer kažem, zaista on je bio stvarno vrsta glumca kakvog sam ja voleo, znači, ja volim takve glumce, koji se davao 100% na sceni, bio je veliki mag, bio je bog scenski. Da li su ga svi studenti voleli? Naravno, uvek ima oni koji nisu zali. Nekako, prosto ovako paušalna jedna ocena je da je on zaista lik koji je bio prijemčiv za studente, za sticanje znanja, za upijanje, ne samo znanja, nego i veštine. Veštine, da. Svi smo ga obožavali. Pošto je to mlada ekipa bila, puno mladih glumaca, stvarno smo ga svi obožavali. Umeo je da ima taj spoj neke distance. Ja bih to zapravo nazvao neko surovo milosrđe. Bio je autoritet, bio je nedostižan, naravno zbog svoje veličine, ali je bio toliko blizak sa nama. I nikad se nije štedio da nam da konkretnu glumačku indikaciju. Ja pamtim mnoge indikacije koje mi je dao, koje do tad nisam uopšte ni razmišljao o tome. Tako da, veliki, veliki čovjek, veliki umetnik, veliki glumac. Veliki glumac. Puno još stvari, ne dao Bog, ovako nemilih, ali tebe očekuje u tvojoj karijeri, život je pred tobom, tako da u tom smislu ti želim puno sreće i uspeha. Hvala. Upravo u pravcu koji tebi najviše odgovara i očekujem da će biti puno ponuda u nekoj budućnosti. Prosto moramo i sami da radimo na tome. Malo čas smo govorili o želji i o veličini želje i o reciprocitetu sa njenim ispunjenjem. Tako da,
Evo, ovih sat vremena je brzo prošlo. Imamo još dosta toga o čemu bismo mogli da pričamo i ja te ovako javno obavezujem da još koji put dođeš u emisiju Život preko reda. Televizija Zona Plus je uvek otvorenih vrata kada je reč o glumcima generalno. Zahvaljujem se ovom prilikom Oliveru Paunoviću koji je omogućio ovo gostovanje u smislu ovog našeg poznanstva i priče. Baš tako, pozdravljamo Olivera. I ja se polako pripremam da odjavim ovu emisiju, svu zahvalnost ljudima koji su zaduženi za moj izgled. A ti možeš da izvučeš nešto iz konteksta svojih uloga, ukoliko se setiš, pa možda da odglumiš, a možda samo da poručiš prosto našim gledalcima. Možda kao neki svoj životni moto, kao neku poruku, ti si mlad čovek koji kreira svoj život i svoju budućnost, a ja volim da u ovim emisijama upravo svake subote gledaoci izvuku tu srž, suštinu, pouku, ono što će im koristiti i u tom psihološkom i u životnom smislu. Razmisli o tome, evo, par minuta. Ja se zahvaljujem sada na kraju emisije Butiku Lavli. Ulica Nikole Pašića, broj 23 Niš, telefon 018-512-393. Unikatna ženska garderoba po izuzetno povoljnim cenama, pa uz sve to i mogućnost odloženog plaćanja jeste zaista kombinacija nekih uslova koja više nego da prija. Zato predlažem da ih posetite. Zahvaljujem se ljubaznim damama ovog butika koje svake subote brinu o mom izgledu. Kolorit prolećni, nova kolekcija tu, tako da ih zaista preporučujem vama, drage dame, ukoliko želite da izgledate lepo s obzirom na godišnje doba koje je u toku. Frizerski i kozmetički studio Kleopatra, 14 godina sa vama, kvalitet više nego zagarantovan, a cene povoljne. Pa je to opet jedan spoj nekoliko stvari koji će vam odgovarati, a uz lokaciju koja glasi ulica generala Milojka Lešjanina 1 u samom centru grada preko puta McDonald'sa jeste upravo još jedna olakšavajuća okolnost da posetite i da transformišete svoj izgled. 063-806-6977. Kolege iz režije me nisu zaustavile, tako da postoji mogućnost da je ostao još koji voucher. Možete se javiti 415-0703, evo još minut dva do kraja. Kozmetički salon Sonja, neizostavno svake subote, uz ono što ste već naučili, a to je trajna šminka vrhunskog kvaliteta i kozmetički tretmani koji će preporoditi vaš izgled, jer i moj jesu, pa vam zaista s punim pravom preporučujem. Imamo i novu tehniku, senčenje celih usana, gde se radi i korekcija simetrije, kao i kamuflažna šminka, ali koja daje potpunu prirodnost usana. Tim Sonja sarađuje sa salonima širom Srbije, Crne Gore i Grčke, gde vrši sve usluge koje su vezane za permanentni make-up. Za sve informacije, telefoni su 018-257-060 i 063-400-605, Facebook Sonja Plus, a adresa Obrenovićeva 21/1, pa ih svakako možete posetiti. Zahvaljujem se ovoj ekipici koja je zadužena za moj izgled svake subote. Dušane, uz svu zahvalnost koju sam delom već i iskazala malo čas za gostovanje u ovoj emisiji, uz pregršt lepih želja vezanih za tvoju budućnost i tvoju karijeru, napredovanje i na fakultetu. Jednog dana bićeš možda i redovni profesor tog fakulteta. Da. Zaista ti želim sve najbolje. I evo, dajem ti priliku da poručiš nešto našim gledaocima, da te poslušaju i da učine svoj život možda kvalitetnim, možda vedrim, šta god da je pozitivno, je dobrodošlo u ovoj emisiji. Pa evo, razmišljao sam sada da kažem, ništa mi specijalno nije palo na pamet, ali reći ću nešto što je iz moje branše, ja prosto pozitivno je i optimistično je i eto, može svaki čovjek i da to razume. To je jedan monologčić koji ću ja da parafraziram, kratko je vrlo, iz jednog Čehovljevog dela. Kaže, neću da glumim ništa, nego samo da kažem, kaže,
nije važna slava, nije važan sjaj, sve ono o čemu sam nekad ja sanjao. Važno je podnositi patnju, nositi svoj krst i verovati. Ja verujem i nije mi teško. Tako da ja verujem i nije mi teško. Više nego dovoljno za moj deo odjave emisije Život preko reda. Čuli ste deo monologa Dušana Matejića koji je danas bio moj gost. Vidimo se za 7 dana. Prijatno.